Niko nije te bilo i onda si ušla i ja bih rekao dala odlučujuće golove. Hvala na čestitkama. Ovako, ja prvo čestitam ekipi Inđije na feri i borbenoj igri. Oni su možda snažnija ekipa i fizički, ali smo mi to nadoknadile borbenošću danas. Da. Danas ja čestitam mojim igračicama, sve su zaslužne za pobedu, tako da... Bilo je oscilacija, vodile su one, vodili ste vi, padova je bilo, dosta grešaka, ispadala je lopta, pritisak je bio veliki. Da, jeste, bili su baš veliki broj tehničkih grešaka, ali na kraju smo ipak pobedile, borile smo se i na kraju smo ipak došli na svoje. Na kraju je svemu po najvažnije. Da, da, da. Čestitam.